Živote moj, da li ti je nekad žao godine mnoge što si mi krao? Ukrao si meni mnogo, ali osmeh nisi mogao. Osmeh krasi moje lice, hej živote izdajice, da me slomiš nisam dao, sve sam hrabro izdržao. Hodao sam bos po trlju, borio se kao div, a ništa ti nisam bio kriv.